vežbu disanja, trebalo bi sami sebi da date koliko vam je dugačak izdah, koliko je udah, da bi sve to bilo mirno i opušteno. Znači da se ne terate da udah i izdah budu sve duži i duži, nego da to dođe samo po sebi u toku izvođenja vežbe disanja. Znači to je jedan način. Drugi način je da neko daje ritam celoj grupi i počne se tako što znači prilikom prvog udara počinje se sa izdahom i onda se radi vežba disanja i onda u momentu kada se završi vežba disanja da se novi signal da počne udah. Opet postoji ona varijanta kada izdahnete da par trenutaka, znači dok se daje signal, nema udaha, onda počne udah, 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 udah. Kad se vratite u pauzi, opet se da znak i onda ponovo počinje izdah. Isto, znači kreće se sa time da izdah i udah budu kraći i onda se taj ritam sve više i više produžava dok na kraju se ne dođe do zadnjeg momenta kada ide poslednji izdah i onda se daje ritam koliko dugo taj izdah traje. Znači, ja ću vama davati sada ritam i onda ću sve vreme polako produžavati vreme između davanja znaka dok ne dođe do zadnjeg momenta kada je dao ritam za izdah. Počinje se sa izdahom. Samo jedan mali detalj. Kako udah i izdah budu sve duži i duži, naravno ne može svako da prati na isti način ritam. Ako se slučajno desi da sam dao znak za izdah, a vi ste potpuno izdahnuli vazduh i ja nisam dao znak za udah, dišite normalno. Znači nemojte se napinjete da se zadržite bez vazduha ili sa vazduhom u sebi. Znači, dišite normalno, međutim, kada dam sledeći znak, onda počnite sa udah. Opet, ako ste udahnuli i vratili se, a ja nisam dao još uvijek znak za izdah, dišite normalno, međutim, kada dam znak za izdah, počnite sa izdah. Znači, vi pokušajte da pratite ritam, ali ne pošto potom. Ne treba budete sve na petiji i na petiji. Znači, još jednom, ako ste izdahnuli, a ja nisam dao znak za udah, dišite normalno, dok ne dam znak za udah. Kad dam znak za udah, počnite sa udah. Ako ste udahnuli, vratili se, ja još nisam dao znak za izdah, dišite normalno, međutim onda počnite sa izdah.
proširiti.